Okej. Ovo je prvo uživo snimanje posle, ne uživo, mislim, u istoj smo sobi prilikom snimanja, prvi put nakon 5 mjeseci. Mislim da nije tačno, mm-hmm. Imali smo 2 epizode, zaboravio se. Ili jesmo? Mm-hmm. Ovde? Mm-hmm. Sigurno? Bila je nedelja, jutro došao si. I onda smo gledali neke klipove na YouTube-u i onda si otišao kuće. Wow, okej. Okay. Pričao sam sa Dorom o demenciji na putu. Da, da. A mislim da nije, razmišljao sam da li to ima veze. I sad ćeš kad smo pričali o Afantaziji, mislim da ima veze sa tim. Da epizodično pamćenje je teže kod ljudi, jer sam, ono što sam čitao kod ljudi koji su postali da imaju afantaziju, imaju problema sa epizodičnim sećanjem. Nemaju problem sa bilo kakvim semantičkim i konkretnim sećanjima, ali imaju problem u smislu da se nije kao da im izađe vividno sećanje gde su bili, s kim su stajali kad su pričali o nečemu, nego više sećaju se da je nešto rečeno ili da postoji određena činjenica, ali ne sećaju se okruženja, atmosfere. Jesmo li pričali o afantaziji dok smo snimali ili smo, ne sjećam se, jer ako nismo treba da kažeš ljudima šta je afantazija. Aha, po stvari ne znam ni da li je stvarna pojava ili... Ja mislim da nije, skeptičan sam prema pojmu. Ali mislim odnosi se na nedostatak sposobnosti vizualizacije po znacima navoda unutrašnjim okom, gde... Kao što je izašao mimo one haljine plave i zlatne boje, ono, pre... par godina, tako je spontano efervesiralo na internetu. Čekajte, vi nemate kad zamišljate likove u knjigama, vi zamišljate ljude koji stvarno interaguju u trodimenzionalnom prostoru ili kao samo kao kako, i onda čitava debata bila da se ispostavilo da ljudi na izgled egzistiraju na spektrumu od uopšte nesposobnosti da zamisle objekte ili lica u svojoj svesti do ono prijavljivanja da zamišljaju potpuno čiste, kristalno jasne slike. I da, ako nešto drugo, ono što iznenađuje da dosta ljudi, u stvari kad čita knjige, gde postoje dijalozi među ljudima, ne zamišlja likove koji pričaju ili prostor u kome se nalaze, ili kad im neko kaže zamisli ovaj predmet, nemaju osjećaj kao da su zamisli trodimenzionalni predmet, nego kao da su... Mislim, aj ti meni kaže, zato što ti mene pita u stvari... Kad zamišljaš nešto, zamisli nešto i kakav odnos imaš, kakav osjećaj imaš u glavi dok zamišljaš nešto. Mislim da je u pitanju, oko cijele stvari oko afantazije, nisam stručnjak, ali mislim da je u pitanju nesporazum između ljudi koji su precizni u svojim opisima i ljudi koji nisu toliko precizni u svojim opisima, i da u principu ljudi pričaju istoj stvari, ali oni kao ja koji, ok, ako vidiš nešto, znači da ga vidiš, znači da je ispred tebe i vidiš ga, i to je jedino kako bi opisao da vidiš nešto, onda kažeš ne, ja ne vidim žutu loptu ispred sebe kad je zamišljam. Dok ljudi koji imaju malo labavije mišljenje, malo su manje precizni u svojim opisima, kažu da, ja vidim žutu loptu ispred sebe. Mislim da je u pitanju taj nesporazum i mislim da ono što ja kada zamišljam da žuta lopta stoji ispred mene ili plavi pas koji izlazi iz vrata ili šta god, mislim da je u pitanju ista stvar. Ok, ja mislim da je u pitanju cope, ali... Šans, ne, verovatno to može da objasni deo tog efekta, ali pričat ću se drugim ljudima koji opet... navodno imaju sličnu situaciju. Kada pričam sa njima o zamišljanju objekta, mislim ta osoba u drugoj sobi sada kaže da zamisli više sećanja na objekat koji ima nego kao da treba da sad formuliše novo nastali objekat u svojoj glavi. Ili da nema osjećaj kao da taj objekat trodimenzionalan kada ga zamisli, da ne može zamisli recimo rotaciju tog objekta u prostoru i tako dalje. Okej. Okay. Ono što si rekao sa zamišljanjem likova dok čitaš knjigu, generalno je lakše zamišljati to ako je u pitanju knjiga čiju si ekranizaciju već gledao, tako da vidiš likove, ali mislim da je to više veština pisca, a ne um čitaoca, da li je sposoban da evocira konkretan izgled i konkretnu scenu, i neki pisci su jako dobri u tome.
ne znam, Viktor Hugo ili Balzac bolje provede pet strana opisujući salon u Parizu, kako god, boju zavesa i to, i možeš da osjetiš i miris memle i šta god. A postoje pisci kojima je posao da ištancuju 10 knjiga, mada i Balzac dosta pisao, ali da ištancuju 10 knjiga godišnje, i onda to je ono brzo kao da čitaš scenariju za film. Tako da mislim da je to više veština pisca, a ne sposobnost čitaoca. Ali opet, možda si u pravu, možda pokušavam da se izborim sa tim svojim intelektualnim nedostatkom, time što kažem da... Ali ne mislim da je intelektualni nedostatak. Zašto bi intelektualni nedostatak? Mislim samo variacija u ljudskoj kogniciji, na koji način procesiramo stvari. Znaš šta mislim da je bitan aspekt, pa sad nastavi, u kojoj meri aktiviraš verovatno delove mozga koji su vezani za spoznaju prostor u trodimenzionalnosti svojoj. Jer teško je uopšte artikulisati neke te stvari, slažem se da argumentacija kojom se ti služiš da kažeš a ljudi samo nisu dovoljno iskreni ili precizni u svom govoru, ali neke od tih stvari se ne mogu opisati zato što podrazumijevaju tvoju impresiju, recimo nalaženja tebe u nekom prostoru koji ima tri dimenzije u kojem se nalaze određeni objekti i u kojoj meri se ta živopisnost oživljava kada i zamišljaš fiktivne objekte u glavi, a ne samo kada izlačiš sećanje ili šta već. Rekao sam da je nedostatak, jer u nazivu pojma afantazija, znači nedostatak fantazije, znači u samoj imenici je nedostatak, zato sam rekao nedostatak. Inače bismo nazvali, znači to je, pojam je da postoji nešto što 80% ljudi ima, a to je fantazija. I ljudi koji nemaju fantaziju imaju afantaziju, odnosno nemaju fantaziju. Znači, to jeste nedostatak, to je u definiciji. Mogli smo da opišemo to ne na taj način. Iz druge perspektive, da ne znam, 80% ljudi nema tu sposobnost, a 20% ih ima. To ne bi bila sposobnost, to bi bila ti ljudi koji vide to, našao bi se neki način da ti 20% ljudi nema nešto. Nemaš sposobnost apstraktnog razmišljenja ili tako nešto. Zato kažem nedostatak. Ok, mislim dobro, ne moramo se bakit ćemo oko tih definicija, razumno da si tako rekao, zvučalo kao da si rekao da je... Jer mislim isto ono, levorukost i desnorukost existira na... Čist nedostatak. Pa, mislim, na... Ili ateisti imaju nedostatak Boga, šta, mislim... Apsolutno. Okay. Ateizam. Da, da. A, bitno. Ok, ali mislim da ima na neki način da postoji neka veza između epizodičnog pamćenja i da se vratimo na ono zašto možda... Nemaš toliko... Naravno, ako ti se desi neki bitan događaj ili događaj koji ostavi emotivni utisak i tekako ćeš imati osjećaj, ali pitanje je ukoliko često će ti u sećanja, u sam, znači, kvant sećanja, recimo, biti uključeno i to osjećaj gde si se nalazio kada si čuo nešto dok si pričao sa nekim. A znam, pričajući sa tobom, kada poredim beleške, shvatam da ti ne pamtiš na taj način jednostavno. I zato je tvoja šala, tvoja demencija, nije šala tvoje demencije, nego jednostavno drugačije pamtiš, mislim. Ali ti jako dobro s druge strane pamtiš činjenice i interakcije među njima i kompleksnosti tih interakcija koje same po sebi, mislim, moram mnogim drugim ljudima im jako teško da zapamte. Tako da, mislim da je samo u pitanju da je distribucija stvari i da nije ono... isključeno da, mislim, ono, mnogo manje znamo o ljudskoj kogniciji i da tek sada, kao što iz one ASMR, znaš što, mislim, nije isplivalo da to jeste nešto, dok nije dovoljno ljudi na internetu reklo, ej, i meni se to isto dešava kada čujem zvukove blizu svoje glave, da imam trnce koje mi se spuštaju niz leđa i tako da. Okej. Da li to što si rekao veze između afantazije i epizodičnog pamćenja, da li je to nešto što postoji u literaturi, na što si nabasao čitanjem, ili je nešto što... Ne, čisto anegdotalno iz dupeta vadim. Ok, čisto da razjasnim. Da, mislim, imam epizodično sećanje čitanja tih... Ne, ali, pa ne, povukli smo to samo da što mi bilo zanimljivo kao koncept, ali da, mislim da je stvar koja do sada nije bila, zato mi je zanimljivo što nije do sada
koga god imalo istinu ili neistinu u tome, ima nečeg o tome, treba ispitati, ali hoću kažem, zanimljivo što je to, koliko ima stvari koje su na dohvat ruke po pitanju postavljanja hipoteza, a nisu bile do sada uopšte, nije diskutovano o njima, zašto nije dovoljno broj ljudi ušlo u tu diskusiju i internet je na neki način omogućio da dovoljno ljudi kaže, e pa da, i meni isto tako. I onda, kapiram da je sigurno neki PhD iz psihologije na nekom univerzitetu se sada bavi time i ispituje to. Jedan od pozitivnih efekata povezivanja stotine miliona ljudi u istu mrežu. Da. Jedan da. Od retkih pozitivnih efekata povezivanja stotine miliona ljudi. Pa jedan od malobrojnijih, da. Da. To je... Da, to je... Ne, ima ona stvar koju si spomenuo, opet vezuje se za Taleb, ali to ono, kada je jasno definisana jedna strana, onda druga strana je beskonačna i onda kada praviš izbore treba da prepoznaš pojave koje imaju te karakteristike i da izbegavaš one koje imaju ono, neograničene negativne aspekte, ograničene pozitivne i obrnuto treba da biraš stvari koje imaju ograničene negativne, a neograničene pozitivne. Mislim, ja kažem, distribucije generalno treba da izbjegneš bilo šta sa neograničeno negativnim mogućim efektom, bez obzira kakav je pozitivan efekat. A ako biraš stvari sa ograničenim negativnim efektom, treba da i biraš neograničen pozitivan. No. Mislim da bih, ono, umreživanje ljudi svrstao u stvari koje imaju neograničen i pozitivan i negativan efekat. Tako da... Da je to malo rizik, ali mislim da nije ni jedna određena osoba izabrala da to idu stvari, mislim, tako se desilo. Ne, daleko toga da mislim da određena osoba izabrali, ono što sam da kažem da to je ono što ne shvatamo umreživanjem da postoji kapacitet za neograničenu i negativnost i pozitivnost, a da smo sada, svi živimo taj eksperiment. Uključujući i ono, šta znači kada se vlasništvo jedne kompanije koje, što pravim sada prelaz. Kakav segway, da. Vlasništvo kompanije koja slovi za jednu od najuticajnijih društvenih mreža, sajtova, šta god, foruma za razmenu mišljenja, Twittera i sada mislim da vidimo grčki hor Blue Checkera koji žalo pevaju i pevaju poslednju pesmu, Lavudovu pesmu Twittera. Lavudovu pesmu Twittera. pred nestanak. Da, ovo je možda 1027. Lavudova pesma Twittera, jer su napuštali Twitter ljudi mnogo pre 2016. 2016. su ga tek napuštali i onda svake godine nakon toga i nikako da ga napuste. Dobro. To pričaš o Maskovoj kupovini Twittera koja je finalizovana. Ali to je kompleksna priča. To ima previše aspekata, moramo da se ograničimo. Neke koje bih naveo samo ono da postoje, ima onaj deo gde on dođe nijotkuda i otpusti polovinu ljudi i sad neki od njih vraća i nešto toga je protiv zakona Kalifornije gde moraš da ljudima bar 30 dana da će biti otpušteni, gde ono trudnice u 9. mesecu gube zdravstveno osiguranje i ono to je noćna mora. Postoji taj aspekat i tu je generalno Musk na gubitku. Mislim, možeš da razumeš delom zašto radi jer nećeš da dozvoliš nekom nezadovoljnom zaposlenom da menja stvari kao što su ono na 15 minuta izbacivali Trumpa i te stvari. Dakle, to je jedan aspekt. Drugi aspekt je njegovo razmišljanje ono, kuda Twitter treba da ide i malo i po onome što je on retweetovao i o čemu je pisao i on gleda na Twitter kao na onu veliku neuromrežu i posmatra to kao mozak čovečanstva, da li je upravo ili nije, ne znam. Treći aspekt koji je ono, meni najzanimljiviji, najsmešniji, tu je generalno Musk u pravu i oko plavih checkmarkova koji su davani ljudima da bi se verifikovalo da su oni stvarni, da stoji stvarna osoba sa imenom i prezimenom iza tog naloga. I to je nastalo, čini mi se, možda grešim, negde u vreme Gamergate-a, koji deluje kao da je ono davna, davna prošlost. Ali u to vreme dosta novinara je bilo napadano i dosta novinara, postojali su lažni računi gaming novinara i oni su prvi koji su dobijali u stvari je beli checkmark, a plava je pozadina, ali dobro, da se blue checks, nije bitno.
oni su to dobijali i to nije bio znak da imaš ono milion pratilaca ili to, nego jednostavno da bi se sprečilo, da bi se sprečio, srpska reč za harassment, zloupotreba, zlostavljanje. Zlostavljanje, da bi se sprečilo zlostavljanje tih ljudi i lažno predstavljanje. Okay, da, da, i lažno predstavljanje tih tih ljudi, davani su im checkmarkovi i zato postoji tradicija da novinari generalno uopšte u prihvaćenim medijima automatski kad se zaposle dobiju i checkmark. Zato ima ljudi koji imaju ono 300 pratilaca, 800 pratilaca koji dalje imaju taj checkmark zato što su akreditovani novinari. To dobiješ kao deo akreditacije. A onda imaš i one koji imaju milion pratilaca i zato dobiju. I tu postoje kategorije. I onda se pitaš, ok, ali sada je to postoje sistem kasti gdje postoje dve kaste, postoje oni sa i oni bez checkmarkova i onda se vas pita, pa dobro, zašto neko ko ima 300 pratilaca, a stvarno je osoba ima, a neko ko ima 10.000 nema. Koja je logika iza toga? I upravo je, znači, nije imalo nikakvog smisla, postoje ljudi čiji su nalozi bili lažirani, koji su 10 puta pitali, hej, treba mi, jer evo vidite ovih 5 naloga koji se prave da sam ja, koji nikad nisu dobili. Izgledalo je kao neki video, ono, indulgencija katoličke crkve, gde postoji neka misterija kako se dolazi do toga, verovatno ako znaš nekoga, ako zna nekoga, ko će ti ga dati. I to je bilo potpuno nepravedno i nije bilo nikakve logike iza toga, tako da je u tom smislu rekao, pa okej, mislim, ako imaš para da platiš i imaš kreditnu karticu sa svojim imenom i prezimenom, evo ti ga checkmark, da ljudi znaju da si ti. I mislim, generalno podržavam taj stav. Na što su se oni koji imaju plave checkmarkove pobunili, koji su, gle čuda, uglavnom novinari levičarskih publikacija, što se odrazilo na generalni ton svih drugih stvari Maskovog preuzimanja Twittera, ne samo toga. I onda sve drugo o čemu pišu tu, moraš da gledaš iz te perspektive, da novinari koji o tome pišu nisu neutralne strane, nego i oni imaju ono, možda ne, problema sa tim delom situacije. Ok, znači navio si tri aspekta svega toga, kapiram, onda da bi najviše volao da se okreneš ka tome. I mislim, sa time se slažem i ja, u smislu da nije nikada jasno bila politika blue check markova vremenom, više kao meme, ali onda opet odlika neke stvarnosti, jer očigledno je da postoji filter kroz koji ne mogu svi jednako da prođu, da jeste da postoji neki statusni simbol vezan za verifikaciju tvog naloga na Twitteru. Ne znam da li to ide sad sa još nekim benefitima u smislu veće dostupnosti tvojih tweetova kroz mreže širenja i tako dalje, ako imaš blue check mark ili ne, ali uglavnom je vezano za status, a ako je jedna stvari vezana za ono karakterizaciju profesija, novinarske profesije, komentatorske profesije, analitičarske, po znacima navoda, profesije, i te kako su mahom orijentisane ka statusu. Znam par ljudi koji imaju plave čekove, koji su dobili, ne znam ni sami kako, ali ono što dobiješ, što je najbitnije, je da imaš filter tako da gledaš menšene i notifikacije samo od ljudi koji imaju plave čekove. Što je generalno, kad gledaju menšene, tako ljudi koje ja znam gledaju. To je koristan filter. To je filter koji bih i ja volio da imam, kao filtriraj anonimne naloge, daj mi samo one ljude koje pratim i koji imaju plave čekove. Ok, znači definitivno postoji benefit imanja toga da to nije samo statusni simbol. Ako ništa drugo, Twitter ti stavlja pečat autentičnosti u nekom obliku, jer ako neko želi da isfiltrira trolove, može da isfiltrira i neki stvarni nalog koji možda stvarno može nešto doprinese konverzaciji služeći se tim filterom, te zajem tim ukazuje na nefer same politike. I mislim, sa time se slažem i onda se zapitaš zašto postoji takva reakcija i toliko burna reakcija, gde, znaš, nije mi strano već godinama nazad kontinuirano razočarenje u javne figure i onda određen nivo verovanja u okviru domena njihovog profesionalnog domena, ali onda kad krenu da
pišu ili pričaju o stvarima koji se ne tiču naročito, pogotovo kada su one prebojene nekim emotivnim nabojem, a baš onako sroza čitavu diskusiju, mislim konkretno toliko ljudi, tih blue check markova, i razmišljam, znaš, vratno je tim ljudima Twitter toliko bitan deo života, u strahu su šta se sad dešava sa Twitterom, dosta je priča na sve strane, generalno istočno-obalske novinske kuće ne vole tech industriju zapadne obale, generalno ne vole Maska, a sa razlogom, često i bez preterano dobrih, jasno definisanih razloga, nego je to jednostavno više ono kao neki tribalni moment. I onda ono hot take-ovi koji nemaju nikakvog smisla vezanih za to što će sada morati da plate $8 mesečno ako žele da zadrže svoje blue check markove, jer bože moj, na YouTube-u i na Instagramu tebe plaćaju, a mi ovde dajemo svoj content besplatno, mislim, i tako neke glupi izjave gde ono uopšte ne vidiš razliku između toga da recimo neko ko radi na YouTube-u, pa čak i na Instagramu i TikToku, postoji određen nivo produkcije koji ti moraš unapred da uložiš da bi uopšte izbacio taj sadržaj, pogotovo ako je neki ono duži video na YouTube-u, umesto to, tvog pisanja diktata tvojih misli u 140 karaktera, mislim, na Twitteru, a daleko od toga da to nije ono način na koji ti rasteš svoju publiku, i onda kad napustiš novinu, a pritom si ono Twitter, uticajni Tviteraš, po znacima navoda, otvoriš Substack i to ti bude način da skupljaš ljudi i dovodiš ih ka svojim i sebi. Tako da nije mi mnogo jasno definisana ta veza, ili barem mislim da ljudi nisu manje ili više, ili da li namerno ili nenamerno iskreni kada interpretiraju da je problem u tome da treba da plate Twitteru da bi bili verifikovani, ali i mislim da ćeš ti vjerojatno to da nasliš, ispostavlja se da možda veći problem u tome što nešto oni neće biti verifikovani, nego što će svi plebejci biti verifikovani, tako da će i Urta i Murta biti verifikovani, i samim tim status mene kao ti sam Tviteraša samim tim manje vredi. Zanimljivo je što sam video gomilu naloga novinara, pisaca Substacka, pisaca knjiga i drugih autora koji kažu ne, ovo je užas, strašno što se dešava, ako Twitter ne postoji ili ako nema Twitter ili ako se ovako nastavi, izgubit ću kontakt bukvalno sa svim ljudima koji prate moje stvari, koji čitaju moje stvari, koji konzumiraju moje sadržaje. Znači, Twitter ti pružao tu uslugu besplatno do sada, godinama, možda i više od deceniju, a mislim, ono, okej, okay, možda da vratiš malo plaćajući. Upravo to, palo mi na pamet, zar to nije onda usluga koju Twitter pruža, koja vredi nešto, jer ako se plašiš da će nestati i da ćeš tako izgubiti, mislim, živiš u Americi, radiš sa američkom firmom, da smo, ne znam, istočnjački mistici, možda ne bismo tražili novac za ove usluge, nego bi sve bilo na nivou karme, ali žao mi je, znaš da si u kapitalizmu, koristeći kapitalističku službu koja je donedavno bila na američkoj berzi, da pljuješ po istom, mislim, vreme je da se to naplati. Pa da, i mislim, i opet nelogično mi je, opet kognitivna disonancija između toga da si spreman da plaćaš nečiji Substack, ili spreman si da platiš, mislim, gomilu stvari. Jednostavno mislim da problem je, mislim, zašto je taj argument uopšte ima bilo kakvu težinu i zašto uopšte se provlači kao iole relevantan, što su ljudi naučeni na to da su društvene mreže pod znacima navoda besplatne. Iako smo svi već duže vrijeme svesni vrlo jasno zbog čega su one besplatne i kakav je biznis model tih društvenih mreža, i na koji način one posluju i kako zarađuju pare, uključujući i Twitter između ostalog, samo što Twitter uvijek ima problem monetizacije koji nije rešio kao što ga je Facebook ili druge mreže rešio, tako da reklame same Twitteru nisu bile veliki, mislim, glavni izvor prihoda i ne mogu da održe Twitter funkcionalnim. Tako da mi je, opet, mislim da ono, da ljudi projektuju svoj strah o tome zato što se plaše da će izgubiti nešto što su do sada na Twitteru imali, i da li će biti sad navala kakvog god desnokrilnog fašističkog, nazovi ono, babarogi ili čega god. A u isto vrijeme imaš ta isto grift moment koji malo počinje da mi bude ono,
sve više jasan, a to je, ok, ovo je konverzacija sada, onda ću ja da se uključujem u konverzaciju. Znaš, on kaže, postoje mnogi razlozi zašto ljudi misle da $8 ima smisla. Ja mislim da ovo nema smisla kao analitičar, bla bla. Let me explain, /1. I onda napriš thread od 20 ono, tweetova koji imaju po 3-4 hiljade lajkova i super, ono, nastaviš da boostuješ svoj profil. Tako da, hoću kažem da samo sistemi postice su ono sada poklopljeni i usmjereni zajednički da s jedne strane možda mi malo žao tih ljudi jer ono sad treba da čitava ta njihova patnja koja na nekom nivou možda jeste stvarna, iako je možda fiktivna u smislu nije realna, ali oni to doživljavaju kao patnju, ali za neki način oni sami sebe eksploatišu jer nastavljaju da griftuju i jašu taj talas jer ti opet to dovodi do veće prominentnosti. Ako razumeš što hoću da kažem, mislim... Apsolutno razumem što hoću da kažeš i mislim da smo tu završili priču o plavim čekovima, ali si se dotakao četvrtog aspekta koji nisam spomenuo u svom nabrajanju, a koji je možda drugi najbitniji, tako i možda najbitnije, možemo o tome sada pričamo, a to je nivo slobode govora i straha mnogih od tih plavih čekova i drugih ljudi da će se Trump vratiti, da će se mnogi desničari vratiti, da će Twitter ono postati nepodnošljiv za bivstvovanje. I ono što sam mislio tu je da bi Twitter, u stvari najlogičnije bi bilo da ima isti model kao Reddit, na primjer. Jer ne može da postoji univerzalna moderacija koja će zadovoljiti sve. A moderacija je najkompleksniji deo cele stvari, bilo čega u društvenim mrežama. Jednostavno, postoje grupe koje ne vole jedna drugu, ne žele da čuju, vide jedna drugu, misle da ona druga ne treba da postoji, ali kao, ne znam, celina moraju i dalje da postoje. Jedini način da se to desi je da se napravi ograda i da postoje različiti sistemi moderacije u različitim grupama. Ne znam, sad postoje Twitter spaces, ne spaces. Postoje grupe, Twitter grupe, koje mislim da nisu široko u upotrebi, ali to je jedan način da se izoluju i da se naprave različiti sistemi moderacije. Jer mislim da nije razumno, ako kreneš da zabranjuješ jedne i druge i uskoro si na onom slippery slope-u gde niko više neće ostati tu. Pa da, ne znam što je to znači, koliko će Twitter gori biti, ali Twitter je prilično loš i sada. Mislim, sve zavisi i glavna moderacija koja se pravi, u stvari korisnici sami prave svoju moderaciju. Korisnici biraju koje će naloge da prate, biraju koje naloge žele da u potpunosti izbjegnu šta dolazi na njihov feed, tako da i sada je moderacija na Twitteru mahom vezana za to, tako da, i mislim što si rekao, i filtriranje menšana i ne znam, znači opet praćenje različitih grupa, dodavanje ljudi u grupe, pa ti sam filtriraš kroz grupe, ali u velikoj meri zavisno od korisnika i ne vidim ja sada šta to toliko loše može da se desi da to, mislim, ne vidim da Twitter može postati novi 4chan. Pogotovo što ti ne možeš biti verifikovani nalog u 2022. godini u Americi i da postuješ stvari samo zato što je sada mask vlasnik koje inače ne bi nikada postovao zato što imaš neke skrivene tendencije, ne znam, ono, fašističke ili ono, nacističke, white supremacy, šta god. Tako da mislim da je to opet taj bauk i babaroga koji je opet vezan za to što očigledno Twitter mnogo više vredi tim ljudima nego što sam ja shvatio stvari, što ono ja shvatim iz svega ovoga i da, mislim, od čega se na kraju dana boje možda ućutkivanje od strane Maska, koja je možda i realna opcija, mislim, zato što ono, ali ja njegov potez recimo vidim kao vrlo ingeniozan, na nekom je, naravno, on je teo da ode, da napusti ceo deal, shvatio da je to mnogo dublje zeznutija priča za rešavanje i finansijski, mislim, ono, trošak, to je liability. Ali ono što je on sad uradio, korak koji napravi, ono, mislim, ono, gledali smo građanina Kane-a, mislim, ono, Bezos je kupio Washington Post. Da li je bolje da kupiš novinu ili je da bolje da kupiš kanal kroz koje prolaze sve novine i vesti i samim tim i takako utičeš na, mislim, kupuju na Twittera Masku i možda najbolji PR potez. Mislim, kratkoročno je vrlo negativan, ali ako prebrodi ovo,
dolaziš u situaciju gdje te kako možeš da biraš kako će se oblikovati javno mijenje, jer ono, vaš smo posto napušte ništa loše o Bezosu, mislim, po defaultu je to nemoguće. Da li to znači da na Twitteru nećemo vidjeti ništa loše o Masku? Da, i se li bio na Twitteru skoro? mislim da ta teza ne drži vodu. Pa ne, ali da će moći da promovi, mislim, ne mora bude direktno vezana za njega, ali da će sadržaj koji su više njemu od interesa moći da ima, znaš, mi ne znam, to je privatna kompanija, ne znamo koji će biti algoritmi slaganja, algoritmi ono, rank ordera i tako dalje, tako da mislim da s te strane, znaš, ako ga razmišljaš o trenutnom svetu, kao ono, postoji simulakra socijalnih mreža koja postoji iznad svega i filteri i kanali su bitni, mislim, kao što priča i Ben Thompson o agregatorima, biti na izvorištu nečega tako i te kako ti daje moć u kreiranju javnog mišljenja, mislim. Neću da ulazim u poslovna razmišljanja, sigurno nije mislio da zaradi na ovome, sigurno je više glavobolje nego što je mislio da će biti, ali ovo ima više potencijala da propadne nego da ispadne ok za njega. Ali Twitter je onako išao ka stagnaciji, znači da ga nije on kupio, bili bi isti problemi. Znači ne vidim kako je ono što on radi na bilo koji način čini Twitter lošim, bar što je uradio u posljednjih nedelju dana. Svi su znali da Twitter ima previše zaposlenih, sad idem na onaj treći aspekt. Mm-hmm. Imao je 7500 zaposlenih Twitter. WhatsApp kad ga je kupio Facebook za koliko milijardu, nekoliko milijardi dolara, imao je dvocifreni broj zaposlenih. Većina tih 7500 zaposlenih bavili su se ne tehnološkim stvarima, znači ljudskim resursima ili moderacijom ili prodajom, tako da nebuloznim stvarima koje nisu, koje su bile ono, bile su veliki trošak za firmu generalno. Znači, ne samo da si davao pare na plate, nego si davao pare i na ono što ti ljudi rade bez ikakve šanse za zaradu. Tako da to nije bila neka tajna. Oni su Twitter Blue, koji koristim i koji je ok, uveli pre, ne znam, 2-3 godine. Twitter Blue ima mogućnost da staviš bookmark kao oznaku na tweet koji hoćeš, što je ono, hoćeš da zapamtiš neki tweet, ali ne želiš da ga lajkuješ, neće da to bude javno, i onda ga staviš. Oni godinama nakon što su uveli tu funkciju, nisu uveli mogućnost pretrage svojih bookmarkova, nego možeš da listaš stotine i stotine tweetova koje si bookmarkovao. Znači, to je znak potpune disfunkcionalnosti. Znači, ti sa 7500 zaposlenih nisi u mogućnosti, nisi sposoban da uvedeš normalnu pretragu toga za ljude koji plaćaju tu uslugu, a da ne pričamo o pretrazi regularnih tweetova za svakoga, za ljude koji plaćaju i za koje ne plaćaju. Da, ono, neko mora da postoje treba ono 100 tweetova na koji način ti možeš da unosiš operatore u search bar da bi vrlo sofisticirano, recimo, pretragu napravio, mjesto da napravi sama kompanija UX, mislim, koja bi onda doveo do tih načina filtriranja, mislim, koji sada su, ono, osjećaš kao da hakuješ neki kod, mislim, da. No. Tako da, da li mi je žao ljudi koji gube zdravstveno osiguranje u trenutku kada očekuju porođaj i slično? Da, jeste, ali sa 7500 zaposlenih, Twitter je tehnološki bio ne na cenivou, mislim, postoje srpske firme na Novom Beogradu koje su tehnološki sposobnije nego što je Twitter sada, tako da ne vidim kako je to bilo održivo i mislim da bilo ko bi kupio Twitter uradio bi to isto što je uradio Musk, tako da mu ne bih to uzimao za zlo. Sad dobro, način na koji je to uradio, ono, stići će ti mail i ako ti stigne, napusti prostorije odmah, možda nije bio najsofisticiraniji, možda nije bio najlegalniji, vidjet ćemo, ali sam potez je u redu. Da, i to je sad ono kompleksna situacija i znaš, i treba razdvojiti ono šta ti misliš lično o Masku, šta misliš o Masku kao menadžeru, šta misliš o Masku kao, mislim, ono, vizionaru ili šta god, investitoru u pravilnju novih, mislim, polja, tako da i bilo koja značajna istorijska ličnost je uvek, mislim,
kompleksna za analizu i, i mislim, da, njegove firme i da, mislim, nekako nije mi, čudi me da se ljudi čude što neko ko je vlasnik firme koja loše posluje odlučuje da smanji broj zaposlenih u toj firmi. Naravno, sad je to problem njegov PR i možda sad ono moje ranije poenta o tome da je dugoročno ovo dobro po njega, možda i nije, ali to je sad to malo možda autistični moment, ono, skrešimo to što pre i da, da rešimo s tim, kao manje će da boli, ali kapiram nadam se da ima dobar tim pravnih savjetnika koji su pre slanja tih mailova mu dali savjet, ali generalno da, ako ti firma loše posluje i imaš problem sa kulturom u firmi koja do tvog dolaska su bukvalno ljudi aktivno pisali protiv tebe, dolaziš u situaciju da moraš brzo doneseš odluke, jer svakim trenutkom u kojem odlažeš tu odluku nastavljaš da gubiš pare i dalje komplikuješ situaciju, tako da je nije laka situacija za rešavanje, mislim, i u svakom slučaju, no, mislim, ta tehnologija sama po sebi nije pretrano komplikovana, kao što si rekao, mislim, Twitter na ovom nivou je, mislim, gotovo potpuno si mogu da existira ili čak i existirao, znači ne znam koliko je inovirao interfejs ili bilo šta pre 10 godina, tako da ako on zamre, mislim, izaći nešto će moći vrlo slično da... Samo je problem u network efektu. Ali hoću ti kažem, i treba mnogo vremena da Twitter postane toliko loš da ljudi ga stvarno napuste i da on izgubi svoj uticaj. U tome je problem i to je ono što plaši ljude, uključujući Bena Thompsona, to je ono što kada Twitter bi sada prestao da postoji, ne bi ga ništa zamenilo. A ne bi ga ništa zamenilo jer je Twitter jedina mreža zasnovana na tekstu. Isključivo na tekstu. Poenta je tekst. Ne voli puno ljudi da čita, što se vidi i po broju korisnika Twittera, znači meri se stotinama miliona, a ne milijardama. I ljudi vide da ne postoji, nije nešto bio financijski, nije prosperirao. Jedini razlog zašto je opstao toliko dugo je čista snaga volje ljudi koji su ga koristili, utice ljudi koji su ga koristili, koji su, hej, vole da čitaju i pišu. To su novinari, političari, kogod. Javne ličnosti, pod navodnicima. Tako da kada sada ne bi postojao, teško bi bilo ponovo sklopiti tako nešto, jer niko ne bi imao financijske podstreke da tako nešto napravi. Twitter.gov.